stišao. Šta te muči, brate moj? Izvoli. Hladan dan. I malo ćemo preko reda, izvoli. Ja sam Zoran Taroslovac, imam 21 godinu, dolazim iz Kikinde, bavim se muzikom. Kide ga, buraz. Taroslovac, koristim taj ovaj... Mala crna kolumbijana, daj mi to vrti dupe ko uragan. Tama ten karamel, seksi mama, šegdere, stresi mala. Mala crna kolumbijana, daj mi to vrti dupe ko uragan. Mala voli kad je prskan ko fontana, tresi to svakog dana. Stani, zaustavi. Pokreni se bre brate, opusti se malo, daj matricu opet bre. Hoćeš ja da džuskam s tobom, šta ti? Ajde bre brate, repuješ ili šta radiš? Ajde bre. Ajde bre. Šta si se stegao? Ajmo, kolumbijana. Stegao sam se iskreno, stvarno ne znam ni ja zbog čega. Bilo mi je sve okej dok nisam kročio tamo na bin kad sam vidio svetla i sve. Onda tu sam se unervozio i onda je stvarno. Mala crna kolumbijana. Još bre! To vrti tupe ko uragan. Ajde! Tama ten karamel, seksi mama. Shake the rest, stresi mala. Mala crna kolumbijana, daj mi to vrti dupe ko uragan. Mala voli kad je prskan ko fontana, tresi to svakog dana. Da kaže, mala skupa kosa gusta, to je bad bitch stav, duge nogi, grudi, usta, aha. Bebe kaže mi me gusta, nema priča samog seksa, otad kod mene je ušla. Ako fina mama mia, hladna kao Siberija. Vidimo se u finalu. Ovo, brate, pa dobro, bezobrazniji ti je tekst nego što si ti. Tri rime si ukrao, taman ten, karamel. Čije to rima, brate? To, koliko se sećam, unučio ovaj pesmu. Malo si se poslužio tuđim rimama, ali nisi loš. Mnogo si stegnut, brate, repuješ, opusti se. Šta, koja je ovaj bit? Zanimljiva ti je pesma, nemoj da kradeš rime, nije lepo. To rade neki drugi, isto nije lepo. Ali zanimljiva je pesma, malo se opustiš, malo promeniš styling, možda bude zanimljivo. Vidi, brate, ovde dolaze ljudi, pevaju tuđe pesme, ti pevaš svoju kao da je tuđa.